novi neprijatelj. Jeste li vi nestrpljivi da se vratimo u igru, ha? Ne, smiri se, Bob. Bilo bi bolje da smislimo strategiju i razmislimo o igri. Znamo da je igra vremenski portal. Jel pravimo picu posle, a? Bobe, nemoj da me kopiraš. Teške reči. A znamo i to da su Rockfrost kristali zmajevima svetinja, zar ne tome? Da, i to da se naš neprijatelj zove Neceron. Pozovite mi generala Vlada. Odmah, pisosti! Od šamana smo saznali da je Neceron opasan i okrut. Ne znamo gde da tražimo prvi deo Rockfroza, ali ne smemo da razočaramo šamana. To je ono plavo svetlo. Koje svetlo? To je ništa. To je samo moj ranac. Bobe, zaboravio si da ugasiš igricu. Da, i ja uvek zaboravim na to. Da, baš sam blesav. Mali je previše video, idemo. Dobra ideja. Idemo. Slušaj, Mali, idi kući, mama te je tražila. Ćao, Mali. Sačekat ćemo Johna. Nećete. Stigo sam ovde mnogo pre vas. Kako je toliko brz? Ko će biti vođa ovaj put? Živi u prošlosti, pobeđuju u budućnosti. Idi! Ajde! Nemoj da varaš. Ja idem! Da, to, ajmo, ajmo! Ajde, daj! Nemoj da me urekneš. Dobro je, upao sam. Pa, ovaj put si ti vođa tome. Da. Ne brini, bit ćemo okej. Ne boj se. Ne bojim se. Pametni ste vi. Ne samo to, mi smo Dino Froz. I vratit ćemo se sa Rockfrozom. 100%. Spremni? Spremni. Ne znam zašto, ali bojim se da do prvog dela Rockfroza nećemo lako doći. Već smo se penjali uz ovaj zid. Pa, šta čekaš?
Ovdje nema zmajeva čuvara. Dođite. Znao sam, ovo će biti mačji kašalj. Zmajevi spavaju, vaša visosti. Probudit će se čim... I koliko ste ih odabrali? Trojicu. Najbolje borce među zmajevima vampirima. Dino Frozi moraju biti zajedno kad ih napadnete. U pravu ste, visosti. Jednom kada uđu u pećinu više niko im neće pomoći. Zmajevi vampiri koriste sonar da pronađu put kroz mračne pećine. I nikad se ne povlače dok se ne odluče za konačni napad. Smrtonosnim ukrisom. Vreme je, generale Vlad. Vratite se sa dobrim vestima. Na vašu zapovest, lorde Necerone. Znaš, John, bilo bi bolje da istražimo pećinu u ljudskom obliku. I Tom bi se složio. Mršavko, to znam i bez Toma. Idemo. Dobro. Kako li je Tom aktivirao moć imobilizacije? Ja stvarno ne znam. Super, imamo 3 ulaza. Predlažem da se razdvojimo. Spreman sam. Šta je, Erik? Ovdje nema zmajeva. Ako nešto krene po zlu, moramo da iskoristimo čigru. Bobi, a znaš kako se koristi moć imobilizacije? Još ne, ali sam siguran da ću otkriti. Rockfroz! Gde si? Naći ću te. Prema dužini stalaktita ova pećina je stara bar 1000 godina. Ovo nije obična pećina, ovo je virtuelno kraljevstvo. Trebalo bi da iskoristim čigru sada. Da li to sada da uradim ili da sačekam još malo? Dobro, vreme je da je aktiviram čigru. Ha! Ha? Ha? Ne plašim te se uopšte. Pošću te za doručak.
Znači, hoćeš da se igraš? Nekako sam znao da je to zamka. Zmajevi su nas čekali, a nisu izgledali kao obični zmajevi ratnici. Spreman sam! Moramo odmah da se transformišemo. Znam, ali samo jedan od nas može to da uradi. Šta? Mora da se šališ. Ako zmajevi čuvaju pećinu, znači da je Rockfrost tamo. Dobro, i? Unutra je, ali ne znam kroz kakve tunele moramo da prođemo da bi ga našli. Znači, jedan mora da ostane čovek? Tako je, transformiši se i pomozi Bobu da izađe napolje, a ja ću da nađem Rockfrost. Moram da pomognem Bobu. Zmajevi žele da ugrizu Boba. Oklop Triceratopsa! Hvala, kapetane, krećemo! Neka dođu i tvoji prijatelji. Bravo, Bob. Uspeo si. Ovde su 3 zmaja koje bljuju vatru. Bobe, zar nisi mogao da ih se rešiš? Dolaze! Šta radiš? Ako te ulove, poješćete u trenu. Ne moraš da mi zahvaljuješ, ali spasit ću ti glavu. Ti si potpuno poludeo. O čemu to govoriš? Objasnit ću ti, ali ne mogu sada! Bežite. Ja sam Dino Froz, ja ne bežim i ne plašim se. Ma daj, Bob, upravo si pobegao iz pećine. Krenuo sam na njih trojicu i pobegli su. Sad ti beži. Ti si jedan običan lešinar. Ali se volim Peteru hranu. Ne računaj na moju pomoć. Potraga za Rockfrostom počinje. Ako ulete u drveće, bit će im teško da manevrišu. Baš su brzi. I nije mi baš neki plan.
Sada nastupam ja. Vreme je za Dinofroz elektrošok. Moj elektrošok uopšte ne deluje. Policaju me. Sa elektrošokom stimulišu naš sonar. Ultrazvučni sonar. Mi smo zmajeni vampiri, a ti si gotov. Generale Vlad, dajte mi izveštaj. Ultrazvučni sonar zmajeva se poremetio. To se događa kada napadate iz vazduha. Zašto su uopšte leteli? Plan je bio da napadnu Dinofroze u pećini. Desilo se nešto neočekivano. Šta? Zašto? Lovili su jednog dinofroza u šumi. Ma stvarno. Čujem ih i I? njihov elektrošok je 0 naspram ultrazvučne snage mojih zmajeva. Pobjeda je blizu, gospodaru. I bolje bi bilo. Elektrošok nije delovao, a više nemam karata za Erika. Mogu jedino da mu pomognem sa Johnovom kartom. Znao sam. Budući da se John nije transformisao, njegova karta ide Eriku. Znam koju moć da upotrebim. Zvezdane svetlosti. Bežite od mene. Samo ću da te gricnem, da budeš jak kao mi. Da postaneš vampir. Možda neki drugi put. Sada mi se jako žuri. Osjetit će našu moć. Evo ga, Rockfrost. Sjajno. Samo mi treba dobar plan. Udar zaslepljujućeg bljeska! Dobar pogodak. Hvala. Jel te ugrizao? Probao je, zašto pitaš? To su smajevi vampiri. Sad mi je jasno zašto su oslepeli od svetlosti mog štita. Šta mogu? Imaju ultrazvučni sonar i nemoguće ih je savladati na uskom prostoru, kao što je pećina ili šuma. Ali na otvorenom prostoru njihova moć je beskorisna i postaju obični zmajevi. Bar ja tako mislim. Velika je greška što su napali 2 Dinofroza. Hajde da im pokažemo da nismo obični. Može, Bobe. Ah!
Moram da se popnem do Rockfroza. Dobro. Dobro je. Još samo malo. Ovo kamenje me je skroz gnječilo. Kako sam došao ovde? Sudbina. Juhu! To je John. Sigurno je našao Rockfroz. Da se dešava. Zašto je Rockfroz nestao? Imaju čarobnu moć, čudesnom magijom oni plove kroz noć. Da bi spasili zemlju moraju da budu brzi sad. Čega ih vodi u zemlju drevnih zmajeva. Neustrašivi momci moraju da zauzmu stav. Superheroji su spremni za borbu, zmajevima da zapruže čorbu. Svi za jednog i jedan za sve. Sigurno oni spasit će sve. Neustrašivi brzi